Al dal poleti kad karta ima brata, ko će da sleti u staklenoj kuli Air nebeski Sokolov. Menadžer Papričković u konferencijskoj sali diže prst, diže ka bogovima. Gospodo, matematika je jasna, svaki let neko otkaže mesto, pa da nam kabina ne bude poluprazna tako često. Neka svaka 10. karta bude 2 puta prodata. Lakeše ćemo nekog pacera na kasni let staviti, nego rupe u budžetu objašnjavati. Službenici klimaju, Jenny je vizionar, nek leti avion uvek pun, nek se žrtvuje narod mali, šta će drugo, vozom neće stići na Bali. Leti, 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 al dal poleti kad karta ima brata, ko će da sleti u drugom kutku grada. Veljko pegla sako, ka konferenciji kreće ponosno polako. 6 meseci čeka taj dan, priliku da najzad ostvari san. Za prodaju ideje baš je rad, kako bi bolje živeo nego sad. Na aerodromu gužva ko na buvljaku, radnica glasom seče kroz buku jaku. Gospodine, kako da vam kažem kratko, vaša karta ima brata blizanca. Tako li? Leti, leti, al dal poleti kad karta ima brata, ko će da sleti